Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa programom. Moj gost ovoga jutra, Igor Mladenović iz Kickbox kluba Vranje. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro. Povod je zaista lep. Naime, izvršni odbor Međunarodnog olimpijskog komiteta, koji je zasedao u petak u Tokiju, doneo odluku da kickbox postaje olimpijski sport. Šta to znači? Da, jeste. To je jedan veliki pomak, znači, za kickbox. Uopšte za sport, znači, kickbox postaje olimpijski sport, ulazi u tu malte na jednu porodicu olimpijskih sportova. Inače, on je do petka, do četvrtka bio neolimpijski sport, sad je olimpijski, ali to povlači svoje obaveze. Znači, mi smo dosta dobro radili proteklih 20 godina, a posebno posljednjih 5-6 godina, što je olimpijski komitet prepoznao, i eto, u petak, znači, kao što sam napomenuo, u Tokiju, znači, postoje ušao u porodicu olimpijskih sportova. Mislim da, što se tiče Kickbox Saveza Srbije, mi nećemo da se obrukamo uopšte, a to pričamo samo, znači, za VAKO federaciju. Znači, u Srbiji je samo VAKO, u nekim drugim zemljama postoje neke ISKA i neke druge federacije, a znači, to je za VAKO. U Srbiji iz godine u godinu imamo sve bolje rezultate. Tačnije, ove godine smo osvojili više medalja nego prošle godine, što je i Ministarstvo omladine i sporta prošle godine to prepoznalo, pa je budžet veći bio ove godine. Za sljedeću godinu imamo najavu da će još veći budžet biti Kickbox Saveza iz Ministarstva omladine i sporta. Evo sad, za nekih desetak dana u Nišu nas očekuje Balkan Best Fight, gde će biti prijavljeno rekordnih 1000 takmičara. Radit će se na 4 borilišta, od toga 2 tatamija i 2 ringa. Kickboks je u ekspanziji, a sad posle ovoga, znači, pogotovo kako je postao olimpijski sport, znači, imaćemo takmičare koji će ići na olimpijadu i koji će dobiti tu nacionalnu penziju, što mnogo znači, jer iz ranja masa njih je bilo na svetsko takmičenje, što juniorsko, što seniorsko, osvajali su medalje zlatne, srebrne, bronzane, i niko nije dobio tu nacionalnu penziju, sad će imati mogućnosti. Da, za Vranje, znači, za kickbox klub Vranje i kickbox klub junior ne treba ošte da se razmišlja. Ima u tom pogonu, ima takmičara njih desetak koji su stvarno izvaredni. Takmiče se, imaju dobre rezultate, ja se nadam i očekujem da neko ode na olimpijadu. Ovo će povući neke promene, kao što ste rekli, još uvek ne znate kako ćete se prilagođavati sada toj porodici. Pa dobit ćemo neke promene, to sam se čuo sa predsednikom Kickbox Saveza Srbije, Srđanom Bugarčićem. Rekao mi je da će to do kraja godine da se saglasi, znači, neće biti određivanje koje discipline, to sam ovako federacija će odrediti kojim disciplinama će se učestvovati, ali za Srbiju to ne predstavlja nikakav problem. Imali ste jednu pomoć od američkog naroda, vaša sala gde vi trenirate, da li je sada renovirana? Da, jeste, sala je završena konačno, znači, sinoć je maltene očišćena, danas se kreće sa treninzima. Sala je sređena izvanredno, juče smo imali kontrolu iz Spiritona Amerike, iz američke ambasade, bio je čovek koji je prekontrolio sve dokle smo došli sa radovima, međutim, mi smo završili, on je bio oduševljen. Očekujemo dolazak predstavnika američke ambasade i nevladine organizacije u 16. uveče, oni će biti u Vranju 16. 17. i 18. Koliko vam je značajna ta pomoć, šta se podrazumeva? Pa znači nam, promenjali ste, da, tako, okrečili, promenjali? Pa, salu smo maltene renovirali iz korena, urađena je spoljna fasada, unutra je takođe urađena fasada, dobili smo opremu, rukavice, štitnike, nije sad to neka basnoslovna cifra, međutim, za nas je to dosta, sredili smo pod, ostalo nam je šteta tam i da stavimo na pod, što ćemo raditi u toku sledeće godine. Od neka sredstva koje smo dobili od sponzora i od neka sredstva iz budžeta grada Vranja, uzeli smo reflektore, pojačali smo tu rasvetu, tako da je sad fenomenalna sala i tako da imamo dobre te uslove za rad. Malo imamo problema sa tim grejanjem, ali i to ćemo toku sledeće godine rešiti. Imamo za sledeću godinu, znači, grejanje da rešimo i tu stolariju. Sad smo uradili veliki jedan deo, tako da će vaša televizija moći da dođe. Mislim da ćete biti pozvani 18. radit će se zajednički sparing sa američkim vojnicima. Dakle, i jedna zajednička borba. Da, jeste. Znači, i dobili smo tu donaciju od njih. To su sve oni radili. Mi nismo, naše je bilo samo taj nadzorni organ. Svako danas posmatrali smo šta raditi majstori. I dok se došli, završili smo to pre vremena i zadovoljen je John Capello, koji je bio iz Spirit of America, juče prisutan u našem klubu.
Dakle, nastavljate sada sa takmičenjem, osnaženi ovako, verujem da je ova vest da su vaši zapravo članovi oduševljeni bili kada su čuli da... Pa da, jeste. Mislim, to je oduševljenje kod ovih takmičara koji su u reprezentaciju, koji se ozbiljno bave, znači koji su samo posvetili kickboksom. Novi klinci, dečaci, devojčice što su tu ko rekreativci, ko što su tek ulaze u taj pogon takmičenja, oni još ne znaju šta je to, međutim ovi osvajači medalja sa međunarodnih takmičenja znaju da to mnogo znači uopšte za njih, jer ima tu takmičar koji se preko 10 godina bavi kickboksom. Šta vas još u narednom periodu očekuje? Očekuje nas sledećeg vikenda, znači Balkan Best Fight Niš, 2 dana, 15. i 16. Učestvovaće 3 ili 4 takmičara i time završavamo 2018. godinu. Imat ćemo pauzu tu oko ovih novogodišnjih praznika, neke 2 nedelje i onda krećemo sa radom, jer već februar nas očekuje takmičenje. Postoji neka verovatnoća da se rade neki međunarodni mečevi u Bujanovcu, to smo juče ove nagovestili iz nevladine organizacije, pošto smo bili tamo u boksarskom klubu, i najverovatnije imat ćemo neku akciju sa njima kraja marta meseca. Zadovoljni ste kako da, se funkcioniše? Da, zadovoljni sam. Jeste, radimo, tu gde je rad, tu ime rezultati. Očekujemo sledeće godine još bolje rezultate. Mislim da je grad prepoznao, vidio je šta je kickboks u našem gradu. Organizovali smo ono takmičenje gde se radilo na 2 ringa. To je bilo izborno juniorsko prvenstvo. Sledeće godine takođe očekujemo neke profi mečeve. U Vranju. Da, u Vranju. Dobro, hvala vam, želim vam puno uspeha i naravno čestitke što ste ušli u tu porodicu olimpijskih sporta. Hvala. Bio je to Igor Mladenović iz kickboks kluba Vranje. Mi nastavljamo dalje sa programom. Ostanite uz kanal Regionalne radio televizije Vranje.